bajki iz podzemlja. Dobroveče, dragi gledalci, evo nas opet u bajkama iz podzemlja. Zadnje vreme smo počeli da dovodimo, ili ja, da kontaktiram više sportiste nego kriminalce. Ipak to su bili neki ljudi koji su pokušani na ulici, a videli su da je ova druga strana, barem za njih, bila sjajnija, nažalost za nas. Mi smo mislili drugačije od njih i nismo iskoristili te naše bicepse, tricepse i damf kao oni. Oni su dobili neku drugu slavu, postali su eminentni preko pehara, medalja, kako bih ja i onako želeo da svaki klinac isto doživi i uradi. Pored nas je Marko Nikolić, koji je šestostruki prvak Srbije, je li tako, Marko? Tako je. VBC šampion. Mediterana. Mediterana. I dobar čovjek. Dobar čovjek. Pa. Ćao, Mare. Tako se, Mare, kaže. Vidi, ja tebe volim i cenim i kao čoveka i kao sportistu. Mnogo si dobar dečko. Kaže nam, šta imaš da nam kažeš? Ajde, kaže nam nešto što nismo čuli. Ovdje su bili još dva boksera. Pričali su o tom teškom i trnovitom putu, o iscepanim rukavicama, o boksu na margini koji je bio na izdisaju. Kako si ti doživeo boks i tu karijeru? Evo ovako, ajde, prvo želim da ti čestitam prinovu. Hvala ti. Neki živi i zdrav. Ljubi te, vrat. Nemoj da bude samo bokser. Svi bokseri prolupaju na kraju, ja se nadam da neću. Jel to istina, stvarno? Pa, otprilike kako ih gledam, ali ja se dobro držim. Znači, to prvo želim ti čestitam. Želim da pozdravim Nešu Vukovića, drugara i čoveka koji stvarno uvek skuplja ove starije boksere, staru gardu, što bi se reklo. Legende i veterane. Tako, legende i veterane, oni su to zaslužili. Jer da nije njih, ne bi bilo ni nas, praktično. Ne bi bilo ni nas, tako da mi mlađi od njih, mladi bokseri, treba da se ugledamo, jer stvarno to su ljudi koji su osvajali medalje i svetske, evropske, olimpijske, znači, koji su dostigli vrh vrhova. Što se tiče bokse moje karijere, ja sam 2005. počeo se bavim boksom i to tačno znam 1. ili 2. decembar, to je svetski dan protiv side. Znači, po tome pamtim. 18. aprila je moj rođendan, znači 2006. 3 dana posle toga, 21. aprila, imao sam svoj prvi meč. Ja iskreno nisam planirao uopšte da boksujem. Krenuo sam u srednju školu i teo sam čisto zbog sebe da malo ojačam, da se razvijem i to sve. Međutim, eto, silom prilika da kažem, zavoleo sam. To je moj stric, Svetomir Nikolić, poznati kao Ninja Pajser, mali ćelavi. Tako je. Ružniji od mene mnogo, ali smo ipak rod. On je bio stari jugoslovenski bokser i dobar bokser. Ja sam i pre toga dok sam bio u osnovnoj školi trenirao oko njega. Pa sam nadimak Pajser, znamo što je dobio. Barem mi stari. Upali ga mnogo, malo manje, malo više od mene. Ja sam trenirao rekreativno oko njega tada kad sam bio 6. i 7. razred, ali nikad me nije stvarno privlačio niti da boksujem, niti da mi padne na pamet da ću se bavim nekada ozbiljno boksom. Međutim, eto, tada stvarno krenuo sam bokserski klub Sinđerić. Par treninga kod Muje Bajrovića. Mučevna baraka pored autoputa. Tako je, pored autoputa. Zimi niti grejanje, duva kroz one prozore. Mujo Bajrović je tada bio prvi trener. Međutim, posle par treninga dolazi Branko Dimić Zimke. Znači, to je jedan čovek, to je legenda jugoslovenskog boksa, to je mnogo hrabar čovek. Svakakve izjave on ima, koje ne priliči sada da ja izjavim, ali možda bi bilo lepo da se ljudi nasmeju, ali stvarno... Čekaj, ali to ono što u parlamentu uđe sa šajkačom? Ne, ne, to je bio ovaj, kako se zove, to je bio predsjednik, radikal, na š, Sajić. Da. Sajić, radikal, to je Sajić, Branko Dimić, Dimke, to je stvarno legenda i uslovno. Ja sam se svađao nešto s njim oko kupovine Sinđelića tada. Ja sam hteo da kupim Sinđelić, da ga renoviram i da napravim na 3 sprata muško-ženski boks i dole MMA, neki centar i nisu mi dali. Politika je čudo. I eto, znači, stvarno, Dimke je tada došao, ja sam s njim to stvarno trenirao, shvatio to ozbiljno, ali stvarno nikad mi nije padalo na pamet da ću ja nekad se bavim boksom ili da ću da ustanem da napravim neke rezultate. Boks je meni izgradio kao čoveka. Znači, ime je Marko Nikolić,
ne bi bilo da nije bilo to boksa, da nije bilo Branka Dimića pre svega, prvo, znači to je moj trener koji me sve naučio i na kraju to je amaterski boks. Na posle toga... Mi inače trenere gledamo kao očeve, profesore, a da kažemo life one, motivatore, znači jednom vrstom više ih prihvatimo kao oca, kao figuru, nego zaista naše roditelje kod kuće. Pa. I meni su zamerali kao klincu kad kažem Čitakovi čita, da mi je bio neki uzor u tim stvarima. Ja Čitu stvarno nikada nisam upoznao, mnogi moji drugari ga znaju i ja sam stvarno začuo da za njega je to stvarno isto legenda. Što se tiče amaterskog boksa, znači od 2006. prvi meč do 2013. sam bavio amaterskim boksom. Bio sam 6 puta prve države, kadetski, juniorski i 4 puta seniorski. Svaka čast. Branko Dimić je iz Crvene zvezde došao u Sinđerić. Nešto se sa Kizom posvađao, ne znam, ja tačno ne ulazim u to. I tu je bio par meseci. Ja kao kadet odlazim na pripreme u Pirot. Dinke mi javlja, kaže, sine, ja sam se vratio u Zvezdu. Ja mu kažem, Dinke, ja prvi autobus hvatam za Beograd i dolazim. Ja, stvarno, tada su pripreme i uslovi bili stvarno katastrofalni. Ja, Predrag Prća Damjanović, to je moj drugar kao brat, on je boksu za Valjevo, kontraš, znači taj kad udari, zvoni ti glava. I ćela, Stefan Stevanović, čupin bokser, to je rođeni brat od Nikole Stefanovića, našeg druga i brata i šampiona. Kada smo došli u Pirot na te pripreme, to je stvarno bilo katastrofa. Mi se dogovorimo da spakujemo stvari u kofere. Ja pre svega zbog Dimke, ne zbog tih uslova i to. Ja sam seljačko dete iz seljačke porodice. Znači, kad bi kažemo seljačke... Šta znači seljačke? Ja to poštujem, mislim, radne porodice. Moj otac je... sa Kosova došao u Beograd, on sa 19-20 godina je radio čovek da napravi kuću. Pa da, ali zašto seljak? Pa nismo mi, moje peto koleno nije u Beogradu, nego je u Njujorku. Seljak je za mene veliki čovek. Drugo je seljak kad je neko prostak sa ulice. Znači, seljak je za poštovanje. Tako je, naravno. Znači, zato ja to kažem. Pa svi potičemo seljaka. Tako, i seljačke radne porodice, moj djede je sa Kosova, on je inače bio dobar kanista. Radio je i preko drugim zemljama. I mi se dogovorimo da... Pobegnemo sa pripremama. Znači, ja pre svega zbog Dimketa. To je kao bunt. Da, bili loši uslovi. To je pobuna bila vaša i? Ništa. Pobegnemo mi na prvi autobus, uvatimo, platimo kartu sami, vratimo se za obrad. Niko nije znao gde smo. A koji izdešao na mečeve, Niko? To su bile pripreme neke. Kadetske kao reprezentacije, da. Ja se vratim, Nik je prešao u Zvezdu, vratio se. Ja sam njim rekao, gde ti ideš, tu i ja. Taj čovjek u početku, mnogo sam mu verovao, mnogo sam ga volio, mislim, voli ga i sad, iako je preminuo, ali on mi u srcu, pored Luke Popovića, znači on je Luka, to je za mene, a mi što se tiče boksa. I kako se zove, ja u Zvezdu odem na treninge, da mi Saja iz Pisnicu, pređem u Zvezdu i eto, od 2006. da kažem od zime, ja sam u Zvezdi. Bio sam kadetski, juniorski, 4 puta seniorski prve države. Eto, tu je sve od početka moje karijere. Svaka čast. Otkad je počelo. Kaži mi, ti si služio vojsku. Služio sam vojsku. Ja sam svoj život kao da sam isplanirao. Znači, završio sam srednju školu, otišao sam sam, prijavio se za vojsku. Svaka čast. Posle toga sam kandidat. Moj otac je, inače, penzionisan i vatrogasac. Posao da bi dobio vatrogasnu brigadu, naravno, tu treba uvek neka jaka veza i to sve. Pomogao mi je Velizar Đerić, tada bivši ministar sporta, inače predsednik Bokserskog saveza. A kaži mi, da li bi predlagao i ovim novim klincima da se dobrovoljno jave na odsluženje roka? Pa vidi ovo, nemoj sad misliš da ću ja to uraditi, ti si bio u zadruzi i to sve. Ali danas je više tih... da kažem, manekena što se tiče zadruge i toga, nego pravih ljudi što se tiče vojske. Razumeš što ću ti kažem. Ne mislim ništa loše, ja ni za tu zadrugu, ne bih da svako bira svoj put. Pa dobro, ja sam u tvoje doba bio isto u specijalnoj jedinici. To ti kažem, danas preće... Pa zato ti kažem, ja bi svom sinu rekao obavezno. Ja nisam mogu mom dedi da odem na slavu ako ne bi doneo
grb, sa, beretke ili ja se sjećam, šapke? Ja se sjećam u vojsi Batočinac jedan. Bio malo ovako, da kažem, poremećen. I za njega, iz Batočine, za njega je bilo u sramotu sela, u selu sramota ako ne osluže vojsku. On je preko veze završio da ode u vojsku, da ne je bilo to sramota u selu. Tako da, hvala Bogu što si danas uvodi opet... Kaže mi, Mare, ovdje je jedan, da kažem, leksikon tvog života ili ti bokserske karijere. Tako je. Ja se nadam će to moje deca da cene, zato sam to sve skupljio od početka. Upravo sam htio da kažem da ostavština ovih letaka, ja ne mogu da se pohvalim, jer imam isto toliko puta sto što se kriminala tiče. Pa onda kad kažu bajke, basne i kriminalac na baterije, prosto me sramota, jer kažem, to nije toliko vredno kao ovo ovdje. Tako je. A šta može ovaj čovjek, Đoković, tek da ostavi? Evo, videli smo sada. Zamislite da ste na jednoj stranici ovakoj, vi, i onda okrenete stranicu, i najveći svih vremena što se sporta tiče sa druge strane. Pa ja bi prosto ovo jednom providnim staklom zaramio i da mi rotira ovako ispred moje dece da kažeš. Tako je, evo ga, providno je to radi. Dok je vaš tata udarao direkte tamo po Italiji, iza u isto vreme Novak Đoković osvajao Grand Slamove. Ovo je... jedan stadion u životu, kada si ti došao, ajde da kažem, izvini, samo kad si već okrenuo, ovo je za tebe. Čast je predstavljati Srbiju, zvezdu i Runatikse. Moja dva drugara dobra su u grupi Runatikse. Ti si grobar, ali prećeš ti da navijaš za zvezdu kada tad. Ne, nije tako, gledaj. Ja za zvezdu navijam, ali volim Partizan. Tu je razlika. Ja kada sam počinjao da navijam za bilo koga, ja sam igrao fudbal za Hajduk sa Liona, a boksovo sam na Radničkom kao pionir sa Borotom Ciskom, ako znaš ko je. Da, ako ne znam. To je generacija Zvonka, Bašića, Pušica i ovo. Tako je, tako je. E, gledaj sada. I u to doba potuku mi se dva prijatelja. I to, pazi, ispred zgrade Dušana Radovića, u Toneta Tončića 6 na Lionu. I ja kažem, ti si mi drugo, on drugo, što se vi tučete? Oni kažu, pa on je zvezdaš, ja sam Partizanovac. Ja kažem, kakve veze ima? Pa kaže, oni su ovaki, ovi su ovaki. Ja kažem, okej. Ja ne navijam ni za koga, ni za Partizan, ni za zvezdu, do sada. Samo mi jednom parolom ubedite da ja ću navijati za jedan klub od vas dvojice. Ali da ne bude tuče. I oni kažu, ajte. I sad se ti boriš da navijam za zvezdu, on za Partizan. I ovaj Partizanovac mi je rekao samo jednu rečenicu. Za zvezdu se navija i ja navijam, ali Partizan se voli. Ja od srca nisam mogao dalje. Sad ću ja ti kažem, zvezda, Srbija, nikad Jugoslavija. Šta je? To je to. Ali ti si mlad. Ali ti si mlad i došao si sa Kosova. I mi smo bili tamo i hvala Bogu borili smo se za to što eto, nažalost nismo mogli da sačuvamo na neki drugi način kako je trebalo da se sačuva. Ali ja sam bio i Jugosloven, ja sam bio i Srbin, ja sam ostao Srbin. Ne može da budeš Jugosloven. Ali ne mogu da ostanem Jugosloven. Ne može da budeš Jugosloven. Pa ne mogu. Znaš ti ono, druže, Tito, tebe Srbije lažu, oni vole generala Dražu. Da, ali ja nisam iz te hardcore verzije gde ću da se busam kao četnik, a danas je neko novo doba, a tada su možda naši ujaci, džedovi i prađedovi, išli tamo i bili to ili ono. Nećemo mi da propagiramo to. Mi čuvamo naš patriotizam i nacionalnost. A ne možemo da budemo rasisti. Jer ti sad kad odeš u Zagreb, moraš da popiješ piće sa Mavrovićem, sa Ciketićem tadašnjim, sa ovim onim. Ja sam sve te ljude upoznao. Sad Krokap da me nazove i da kaže... To je ljudska veličina, šampion, nema tu sada. Sad zamisli ja da kažem, ja sam četnik, ti si ustaša i tamo se bijemo po tome. Ali što četnik? Četnici su ljudi koji su branili Srbiju. Ok, ali oni nas tako nazivaju, tako mi njih nazivamo ustaše.
Šta ima? Ne možemo ni, mi nikad Mirka Kolkapa da nazivamo Ustaše. Znam se ko su Ustaše? Ustaše su ti što su mučili i hrane Srbe. Ali nećemo mi kao veliki humanisti i ljudi koji su dobrog srca i koji su sportisti, da mešamo sport i politiku, da mešamo naš tako karakter koji je human. Mi treba da se borimo, evo, kao za ovoga Lazara. Malo pre sam baš bio na toj žurci. I da pošaljemo bar po jednu poruku za ovog dečka, za njegove prve korake, za njegov život. Tako znači, da, 14-18 je... na 30-30, Lazare ima isto ime kao i moj sin. Hvala Bogu, mi radimo te stvari. Mi nećemo da se vraćamo u prošlost, nećemo da gledamo ko je kriv, ko je ovo. Držat ćemo se našeg nacionaliteta, zastave države. Ali šta ti imaš meni da kažeš kroz tvoju, ajde da kažem, biografiju? Da li si bio na ulici izazvan da se biješ i van ringa, bez ikakvih trofeja i ovo, samo za obraz, čast, samoodbranu, bilo šta drugo? Pa evo ti iskreno kažem, ako što se tiče toga svega što ti pominješ, ja mislim da je mene boks sklonio s ulice. Nikad nisam dolazio, mislim, ja stvarno ne pamtim kad sam imao neki problem sa nekim, kad sam se s nekim zakačio, da se tako izrazim ili to. Pogotovo od kad sam se oženio, od kad sam dobio decu. To je dodatno promenilo tvoj karakter. I od kad sam se zaposlio. Ja radim u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u vatrogasnoj brigadi. Bravo. Svaki, ne da je Bože, incident, krivična prijava, ja momentalno dobijam otkaz. Ili da sam imao pre toga, ja ne bih mogao da se zaposlim tu. Jer moj otac je radio u vatrogasnoj brigadi, stric mi je radio u vatrogasnoj brigadi. Evo i sada rođeni brat i brat od strica mi radi isto u vatrogasnoj brigadi. Znači to... Dragi gledalci, idemo za čas na reklame, pa se vraćamo nazad odmah. Hvala. Dobroveče, dragi gledalci. Evo, opet smo nazad u mojoj emisiji. Kada pogledate ove, ja ne znam, u stotinama ovih isečaka iz novina koje su u ovako plastificiranom momentu što mi nismo imali mogućnost da naše, tako te naše neke uspehe ili, ajde da kažem, negativnost plastificiramo i sutradan kada kao ove klince što grli Marko posle neke titule doživite i ovako da sa ženom i decom budete na nekoj lepoj destinaciji da proslavljate pobedu. Evo, pogledajte, ovako kad doživite konačno da titulu ili medalju poklanjate svojoj porodici, svojoj deci i dajete im primer kako trebaju da žive i zašto treba da se bore, što ja ne mogu da kažem, ja sam pravio takve, ajde da kažem, neke moje pobede su drugačije, koštale su nekoga zdravlja, života ili štete, a takođe i mene i moju porodicu. Zato vam kažem uvek, bolje ovako pobeđujte i zarađujte titule i novac. Neće vam policija kucati na vrata, nego da se, ajde da kažem, bahatite kao ja, da se zavađujete, da se pucate, da se bijete, dobijete neko žestoko ime, a na kraju vam sve presadne, jer kretena da se narađa na sveta i vijeka, bit će uvek više nego dobrih momaka. Zato ostanite dobar čovek i kad prođe kriminal i kad prođe boks, posvetite se svojoj porodici i sutra dan dete kad kaže ko je vaš tata, vi mu pokažete ovo i kažete ovo je moj tata. Takav je Marko Nikolić. Mare, sem ovoga lepog i korisnog i ovog sistema vrednosti koji treba svi da cene, da li imaš nešto ružno u životu što bi naglasio kao neku tragediju, tužnu priču, tešku priču iz tvog života, da ti je nešto zapelo pa da te možda i ometalo na početku svega ovoga? Pa iskreno nemam, mislim, ajde da kažem nešto što me možda da kažeš ometalo. To je bio neki moj početak boksa. Ja sam tada dolazio ono modar, kući i plav. Tad mi koža i telo još uvijek nije naviklo na udarce, na masnice. Bukvalno, meni su masnice trajale po mjesec i po dana. A zašto tako? Pa dok se navikne koža. Sada me nekako god da opališ,
kako god masnicu da imam, meni masnica posle tri dana kao da je, kao da nije ni bilo, da. I u početku majka meni krila stvari, torbu za trening i to, eto, otac moj da njega nije bilo, da me nije podržao, ja mislim da ne bi istrajao u svemu ovome. Da kažem, to je možda nešto... Smatrala je kao roditelj da nije normalno da joj dete non stop plava? Bukvalno to. Ona je bila na dva moja meča. Kao amater kad sam boksovao, znači sa oba meča ona je izašla iz hale posle prve ili druge runde. Nije mogla da gleda. Nije imala želudac da gleda da njen sin prima udarce. I dan danas ja kad boksujem, nebitno da li pobeđujem ili gubim, nije ni bitno. Ona kad gleda preko TV-a, pošto je stvarno u zadnje vreme mediji podržavaju boks. Kaže, majke, rodila sam ga da ga gledam, da ga negujem, a ne neko da ga bije. Da, ona ne gleda. Znači, kad završi meč, traži da joj jave šta sam uradio. Tako da, to je možda nešto što me ono malo kočilo i to sve, ali eto, uz pomoć oca... U kom si sada klubu? Ja sam sada trenam u boksnom klubu Fontana, kod Jovana Rakonjca. Znači, to je naš drugar i prijatelj. On ima amaterski klub, ali mi sa amaterskim boksom nemamo ništa. Mi smo profesionalni klub Guinness. Na čelu sa Lukom Popovićem, to znaš njegovog oca, pokojni je Miroslav Popović, Bog da mu dušu prosti, to je legenda, to je veliki čovek. On je bio najtrofejniji selektor, znači najviše medalja kada je on bio na čelu reprezentacije osvojeno. Inače, moram da ga pohvalim, ja bih volio jednog dana da budem u njegove koži. To što je on bio, on je bio u izboru za mis. Ja mislim, u Bugarskoj, verujem da je lepo prošlo i tada. To je stvarno čovjek, to je legenda. Njegova ćerka Lena, ona je na čelu Srpske bokserske profesionalne federacije. Luka je to nasledio, iako mnogi isputavaju i žele da ospore taj put. Pa dobro, i kroz futbal i kroz ostale sporte kažu žena, pa šta ako je žena? Ne mislim na to, nego što se tiče mog Luke, znači mnogi pokušavaju da ga... uspore da... Sapliću ga. Da sapliću, neću da imenujem te ljude, ali evo ja to njemu kažem i on to zna, ja imamo poverenja jedan u drugoj. Ja imam smo pisali doživotni ugovor. Znači ja to kod njega volim, to je moja porodica. Verujte meni, ja kad napravim neku glupost, da se tako izrazim, ja najviše koga se plašim, to su moje žene, to je Luka Popović. Žena bije, Luka Popović u korava. Vuče uši. Znači, ja se njih najviše plašim i zato kažem, to su moje doživotne ljubavi i Anđela i Luka. Ja sam uz Luku za uvek, za vek i vekova. To je čovek koji meni mnogo pomaže. Sad ću ti reći jednu priču. Prvi moj poraz je bio protiv Rusa Sergeja Grohova. To je bio meč za titulu WBC International Silver. Danas je tako stanje u boksu, da država ne prepoznaje kvalitet, ne prepoznaje organizaciju tako tih nekih velikih, lepih stvari. I mi smo prinuđeni da, za Ineša Vuković, da sami jurimo sponzore, da bi pokrepili kraj sa krajem. Bukvarno kada u Srbiji boksujemo, mi ono, ljude molimo, jurimo da bi pokrepili te troškove da se napravi taj meč. Meč protiv Rusa Sergeja... Što je? Niko ne voli boks? Ne, niko ne voli, nego jednostavno država neće da stane. Neće da stane. Ja se nadam da će se to promeniti. Jednom je sala uz nas, imamo naše neke prijatelje iz politike koji nam stvarno pomažu, koji guraju to na neki način. Pa ne pomažu kriminalcima, pomažu sportistima koji žele da osvajaju trofeje. Jeste, ali vidiš kako je tako. Danas je bitnije nešto što nije bitno nego ono što je bitno. Znači, i taj meč protiv se Rusa, ja sam boksao s njim, znači stvarno nikad spremniji u životu nisam bio. 3,5 meseca, ja sam svaki dan ispoštovao. Znao sam kad doručkujem, kad ručam, večeru nisam imao, se skidam mnogo kila, kad treniram, kad idem u WC. Znači, bukvalno sam sve znao u minut, kao mašina. Ta odricanja su katastrofa. Spreman sam bio... Ljudi misle da je profesionalni sport, bavljenje njime, i pripreme za neki meč trla baba lan. Tako je. Nikad spremniji u životu nisam bio. Eto, znači, imali smo jednog protivnika Portugalca koji nam je bio otkazao mjesec dana pred meč. Luka je našao tog Rusa, ja s njim sve radim. Dogo je pitao me, hoćemo da boksimo sa njim? Hoćemo. Poslali smo dopis WBC federacije, oni su njega odobrili, jer je dobar bokser. Tako u titulu ne bi
federacija ne bi prihvatila loše boksera. Prva runda, ja nisam znao da li sam, meč je bio u hotelu Plaza. Nisam znao da li sam u Srbiji ili u Moskvi. Takve sam batine dobio da to nije normalno. Ovo je nisam, dobro što priznaš. Ne, pa ja kažem kako jeste. Da nisam bio fizički spreman, zahvaljujući Luki Popoviću i mojim kondicionalnom treneru Stevanu Jovanoviću, ja bih skinuo rukavice i rekao bi nikad više neću dođem na trening, kamoli da boksujem. Međutim, ja se vraćam u meč. Vodim, deveta runda se završava, ja po bodovima vodim. Deseta runda, prvi udarac primam, odseku mi se i ruke i noge. I, međutim, gubim pola minuta pred kraj, gubim prekidom taj meč. Taj meč mi je najteže pao u životu. Ne zbog toga što se ne izgubio, nego zbog toga što sam ti malo pre pominjao što smo jurili sponzore da bi pokrili te troškove. Nismo imali dovoljno bavio para. Bavio se poslom koji ne treba da se bavi... Ima i toga. ...jedan talenat, jedan tako sportista koji je zreo kako, za meč. Tako je. Preko ljudi samo boksuju, treniraju i to ne jure para. Međutim, meni je to teško palo zato što je Luka Popović za taj meč dao svojih i svog džepa 8.000 evra, znači ja to znam sve, da bi pokrepili troškove. I meni je to teško palo zbog toga što je on svoj novac dao, nego to što sam ja izgubio meč. Tako da, evo sam ulično kažem Luka Popoviću, doživotni moj, ja te volim najviše na svetu, znam da sad ovo gledaš, da se smeješ, ja sam ponosan na tebe, nikad to neću zaboravim. To mnogo znači da te neko da vetar u leđe i da kreneš na inače, tom putom kružu. Inače, pored toga, šta god da mi zatreba, ne bože, svakome se desi da ostane bez dinara, bez para, on je tu uvek da me pogura, nebitno da li finansijski da... Ali možeš da živiš od boksa? Pa iskreno ti kažem, ja sam u Srbiji možda najmanje para uzao od tog boksa. Zvali su me više puta preko da boksujemo za neke dobre pare, što bi se reklo. Kako se zove Luka, to nije pristojan, eto, to su bili ozbiljni bokseri, ali on nije pristojan, eto, hoće da me sačuva, hoćemo da probamo i da napravimo nešto, pa kad dođe vreme za takve neke boksere, onda idemo tamo. Ja u aprilu punim 34 godine, do sad sam u profesionalnom boksu imao 30 pobjeda i 2 poraza. Ja sam rekao, i stojim iza toga, evo i sad ti javno kažem, to sam i Luki isto rekao, kad naguram 50 meča u profesionalnom boksu, 50. meč, bit će moj oprošteni meč. Da to bilo za 2, 3, 5 godina, do 50. meča ja nestajem i ne predajem se. Taj 50. meč bit će humanitarnog karaktera. Dobro. Naći ću neko... Inače, ti si i poznat po humanitarnim akcijama. Pa, vidi, ja s tim ne želim da se hvalim. Mislim, to nije lepo se čovjek hvali sa tim stvarima. Ja sam neko ime stekao u amaterskom boksu, zahvaljujući Branku Dimiću, u profesionalnom boksu, zahvaljujući Luki Popoviću. I eto, ljudi mi veruju, kad god nekoga pozovem, oni se odazovu za takve stvari i stvarno uvek uspemo da napravimo, kad je neka humanitarna akcija, da to bude lepo, da se skupi lepa cifra novca, tako da nije nikakav problem. Isto sarađujem sa udruženjem uvek sa decom. Eto i sad koji je u prilici, to su deca bolila od raka, može poslati poruku na 7175. Za svaku novu godinu ja organizujem neko... Veruješ, ja sam iz zatvora pao za telefon, jer sam slao nekoj devojčici te poruke. I ne znam kako, ceo dan sam se jašao na ono 30-30 i palio sam se kad treba i ne treba, jer sam stvarno hteo da budem ono rekord u postavljanju, jer mi je dosadno i onda ceo dan. A nekako u zatvoru ti svi daju te dopune, pa da, najlakše, i onda ja kažem šta će mi, ne mogu pričam, ja mogu da pričam 5 minuta, donesi mi taj paket, šta ima novo, vidi tamo, popegla je mi ovo, popegla je mi ono, i onda se gasiš. A ja non stop poruke, mislio sam da poruke oni ne vataju. I na kraju kaže, gledaj ovako, Goluviću, našli smo ti telefon. Ovaj put ti ostavljamo 2 dana da nastaviš da šalješ poruke, onda moraš da nam ugledaš. To je. Zato što su bile humane. Kaže, neko šalje gole slike svojim devojkama, oni njima. Utici na svedoke vamo tamo, kaže, ti jedini sediš i kuckaš, kaže, šalješ poruke u humanitarne srke. Bar nešto pametno da urodiš u tom zlatu. Tako je. Inače, morate i kažem još nešto, kada sam u Zvezdi trenirao, mislim, ja tad kao klinac, ono, čuo sam za tebe, ono, vidimo su učitelji to, ali od koga sam lično čuo za tebe, to je bio tvoj sestrić ili bratanac,
Sića. Da. Znaš na koga misliš? Kako, ne znam. To je lud čovjek s oblasti. Jeste. On je trenirao rekreativno, dugo ga nisam vidio. To je stand-up komičar, to je dečko koji je otišao u Grand tamo, prošao audiciju i rekao, ma boli me briga, znam, samo sam došao da vidim da znam da pevam, niko se više nije ni pojavio, ludak. To je stvarno. Da li je otpevao Koprivu ili nešto, prošao dalje, nikad se više nije ni pojavio. Ja kažem, što ne ideš dalje kao pevač, kaže, pa ne, samo sam teo da vidim da znam. E. Imam ja jednu dobru ideju za mene i tebe. Koju? Pa mi mogli da napravimo ozbiljnu lovu. Kako ne bre? Pa vidio Luka Popović, moj menadžer. Da. Ti imaš ove sa Pinka, napravio meč u Zadruzi. Ti da? I ja, brate. Kakav gled meč? A nećemo da kažemo ko pobedi, šta će da radi, ne sam to da izgovaram, ali napravimo boksarski meč. Čekaj, gledanost, vidi. Izazov ili u novac? Pa jedno i drugo. Znači da ima i Kićanović tako, izazov. Hvala Bogu, a izazov pa bi bio, na primjer, šta? Nešto javno, nešto spektakularno ili? Pa ja ti kažem, ne znam. Ne znam da pominjem to, malo pre sam okačio, sorry, pa sam morao da obrišem, Luka mi je poslao poruku. A smem ja da kažem? Ako, to dobro, tebe Luka neće se ljuti, ajde. Evo, bio je predlog, dragi, kad vidite ovako jednog normalnog dečka sportistu, vi pomislite, evo, sad je sve u redu i to ovo. Međutim, nije u redu. Predlog je bio od manijaka koji je od udaraca malo skrenuo sa pravoga puta, da ko pobedi u Zadruzi, neće biti kažnjen da seksualno opšti ili ti se be sa Miljanom Kulićem. I kako je sad ja zide u kući, žena ovog gleda? Ali čekaj, odakle je tebi ta glupost pala na pamet da Miljanu Kulić, da spava s njom neko koji izgubi? To smatraš kaznom? Pa zato ćeš ti da izgubiš, a ti si već to radio. Misliš, spavao sa Miljanom Kulić? Kako ne? Ne, daleko bilo. Ja sam njoj dao neki kriš šejk i ona htjela i taman posle da sam to uradio, ja mislim da dan danas bi ona bila kao onom pevaču što se kešala po groblju i po prozorima, farbala mu kerove u roziju, plavo, taman posle. Ja sam imao ludake i devojke koje su me sakatile tokom života, ali mislim da se Miljane Kulić nakon seksa sa njom ne bi oslobodio nikada. To se sada dešava ovima u Zadruzi, ovoj dvojici. Ne može da se otresu ni njeni Adams familije, njene, zato što su spavali s njom. Ko spava sa Miljanom Kulić do kraja života je osuđen na pakao? Darko Lazić. Šalimo se. Kaži mi, jel bi ti ušao u Zadrugu? Kako bi si ludo? Ne. Pa de, pa ja kad... Pa prvo, ne bi zbog žene, jer bi me žena posle dva dana ostavila. Da? A drugo... U kom smislu? Flertovao bi tamo s onim nevaljanim devojkama ili? Pa ne, što ti kažem. Ili bi izgubio od mene u boksu pa bi bilo da spavaš sa... Jednostavno, nisam ja u tom svetu. Ne interesujem. Iako sam dobar sa stvarno mnogo ljudi koji su tamo bili i to sve i... Kako gledaš na Zadrugu kao, eto, tako čoviš, ovo... Pa, brate, mi nismo ti koji treba da osuđujemo. Svaki čovjek ima svoj izbor i to je to. Vidi, to je danas postalo popularno. Šta, ovo što se varaju i šaraju? Što se tiče Zadruge. Generalno ili? Generalno, to je danas postalo popularno, gledano. Pogotovo od ovih ljudi ga se bajtera od preko, oni to ljudi gledaju, pale se na to, tako da svako ima svoj izbor, svako ima svoj put. Moj put je, eto, da radim tamo gde radim, vatrogasnoj brigadi, da se bavim boksom još malo, da sačuvam ženu, da sačuvam porodicu, ako Bog da, imam dva sina, da će Bog anđela, pristane još malo, se proširimo. Sa ženom i malom čerkom, napravio sam tu grešku, ponizio tu ženu, sjebo svoj brak, da kažem, ali sam našao novu ljubav, novi brak, nekako je sudbonosno to bilo. I ajde, nekako mogu na neki način da se opravdam prema sebi, ali prema ženi koju sam tada ostavio i koju sam ponizio javno, tako što sam bio sa drugom ženom i u seksualnom odnosu i u vezi i na kraju je ostavio, ne služi mi na čast.
To je moja tako mana je. Jedina koju moj sam napravio dosta, tamo. Dosta mojih drugara je svanatno bilo. Ali mi je dobar drugar, Filip Đukić mi je dobar drugar. On je fantazan. Dušicu Jakovljević, ona je to ledeka, nju stvarno mnogo volim i cenim i poštujem, ona je stvarno živa legenda. Znači, stvarno mnogo ljudi tu ima koje ja poznajem. Ja nikome nikad loše nisam rekao za to. Jednostavno, ja za to nisam i eto, ne želim kaži to. Kaži mi, drugar moj, ja sam doživio da posle 50 godina nečega, kako god se to zvalo, kriminal, bajke ili istina, doživim da me neko proziva, da kaže da sam cinkeruš, da sam slab, da mi je otac pedofil, da mi je majka kurva, ovo i ono. I dešavaju se takve situacije, i od poznatih i od nepoznatih. Zamisli sada da dođe neki novi i klinac, bavi se boksom ili ne zna da boksu uopšte i kaže ti si boksar na baterije, kakav si ti VBC rekorder, ti si Landara Pišore, udaraš džak ovako, ne pa udaraš ovako. Jel ima imaš i ti tih stvari? Ima toga. Ja sam mnogo opterećivao oko toga na početku. Aha. Majke mi. Mnogo to sam, ja sada. Mnogo sam se... Pa nemoj. Znači, počekaj. I onda sam razgovarao sa Lukom Popovićem, što je moj mentor. To je moj, brate, čovek koji je uz mene, koji mene uči, koji kad pogrešim nešto odmah me ispravlja, šta treba da radim, šta ne treba. On mi je rekao, nemoj se obaziraš i da si najbolji na svetu. Uvek će se naći neko kome smeta to, taj tvoj put, koji će svašta pričati, koji ja znam, ja imam isto mnogo drugara, prijatelja, evo ko ti ja sedim ovako, žele mi sreću. Primer, boksuju za 15 dana, žele mi sreću, a ja znam i da mi žele da izgubim. Da moli ja, Boga da te moli Boga, napad. Tako je, da su ljubav, znači ljubomora, tuđi uspeh, to je normalno danas. To sam doživio da, nažalost, imam priliku i moć da za mnogo velike pare nameštam meč, izlazim vidi sa šiptarima u ring. Znam za to. Drug mi zna da nameštam u meč i kad sam izgubio meč, kvazi prijatelj kaže njemu, eto, izgubi obruka nas. Pa čekaj, brate, a onih 17.000 evra što sam ti dao tala tebi sa kladionice na meni, to si zaboravio. Nego ideš tamo, blatiš da sam ja nekog obruko. Pa ako sam nekog obruko, obruko sam sebe što sam namestio meč i što je protivnik bio šiptar. Ali, sam detetu kupio stan, si ti kupio nova kola. Ovaj zaradio da otvori lokal. Pa šta hoćete, to je preko mojih leđa. A nisam profesionalni MMA borac, a napravio sam toliko lova. Tako je. I šta je sada, ko vama mrda kavez? Sada me tu prozivaju neki čoravi, mali, nikakvi MMA borci koji su se borili za 450 evra. Pa da li sam vam ja kriv što vi ne možete da kažete? Jedem medveću paštetu, košta me junetina i konjetina 3 meseca priprema 6.000 evra. Meni daju odmah 6.000 evra. Još 4 mi dajete za dan učešća u ringu, to je 10. Moje karte 30%, jelo piće 30%, reklame 30%, pa me zovi. Kaže, pa ti više košaš nego McVader. Pa onda idi kod njega, plati njega, dovedi ga u Beograd. Jesam, pravo si. Ja garantujem da ću ove godine da napunim halu, štart halu, ako budem hteo. I ako mi se bude aranžman. Da li igramo ja i ti u jebanje Miljane Kulić ili igro za VBC ili igro namešteni meč, ja ću napuniti halu. A nažalost, ti kao šampion koji zaslužuješ 8 stadiona da napuniš u Srbiji, ti ih nećeš napuniti. Iz kojih razloga? Treba i harizma, treba i X-faktor, trebaju menadžeri, treba cela jedna mašinerija da stane iza tebe i da te gura, da napravi taj show business meč. Jer show business meč je drugačiji nego tvoj. Moje je cirkus Adria sa primesama sporta i borbi, a tvoja je čista borba. E, ali to je danas problem što ljudi više vole da gledaju cirkus. Tako je. Nego vole da gledaju pravi meč. Evo ti, danas u pa Srbiji... Pa šta je interesantnije, da se bije me ovaj McGregor s onim Rusom ili ona preskonferencija, pa trening... Gde naprave foru. E, si vidio, pa danas, to je fora. Danas u Srbiji imaš mnogo svetskih šampiona, neke titule, verzije koje su nepostojeće. Da. Eto. Eto i jedan primjer. Tako da, meni je bitno da je meni obraz čist,
da ja znam ko sam i šta sam, da moja deca sutra neće da se postide. Iskreno. I to je to. Da li znaš da se nameštaju večeri? Pa znam, evo ti. Mi smo imali poziv pre par godina. Sad ću reći kako se zove. Bosanac koji je Nemačko, ja sam takav, ja moram da kažem šta mi je na duši, to je Alen Begić. Zvali su me da boksujem s njim, njega inače finansira mnogo jedan jak čovjek iz Švajcarske. Aha. Koliko sam ja čuo priču, zvali su me da boksujem s njega za neku titulu, 20.000 na dogovor da izgubim. Dok ja rekao, moj menadžer, kakvi bre 20.000? On je rekao, evo, ja dovodim Marka. Marko boksuje za džabe, ne morate ništa date, ja plaćam Marka, ali meč da bude regularan. Nisu pristali. Tri puta ga je zvao otac od toga Alema Begića. Znači, eto, ja to svuda kažem javno i to je to. Znači, to je tako. Znači, mnogo, mnogo ima mečeva što se nameštaju, što se izgube na dogovor i to je ono danas postalo učestalo. Ja znam, preko nekih mojih bivših prijatelja, ti ih znaš i rekli smo da ih ne spominjemo zbog mnogo razloga. Bili su mi u ranom djetinjstvu prijatelji, to su braća neka i ne bi ih nimalo spomenuo iz nijednog razloga, više to prema meni barem ne zaslužuju. Pa sam gledao neke od njihovih mečeva i od nekih drugih mečeva gdje svin prođe, pogodi ga u rame protivnika, on padne dole, zavija kao nesvest, nije mu dodirnu ni bradu i onda dobije neku titulu. Ja mislim da je to bila sramota za ne samo i tadašnji jugoslovenski sport, Savez Crne Gore i Srbije, sada Srbije, nego je stvarno bilo bruke i sramota sada da, ajde, velika razlika dođe čovjek koji nije uopšte u tvojoj kategoriji od 140, 150 kila, 2 metra i sad ti s njime da se peglaš, a ti, na primjer, velter ili kruzer ili ovo ono. Mislim da je to apsurdno, da je to očigledno, da je namešteno i prljava igra i da takvim ljudima uopšte, ako nema šova, ako nema tog, ajde da kažem, scene, uopšte im ne treba davati značaj niti prilike da se pojave kod nas u Savezu boksa, u ringu, kao neke legende boksa. I da su oni mnogo učinili da nas bokse sroza još više nego što je bio. Međutim, meni su bili ovdje pre tebe neki bokseri i neki šampioni. I hvalili su današnje neke ljude da su dosta Porovčani na ove one, da su dosta dali za boks. Šta ti kažeš za to? Pa vidi ovako, jedno vreme boks je bio stvarno mrtav, nije ga bilo nigde. I eto, odjednom se to diglo. Diglo se to dosta iz tog razloga, zato što to je sve politika, politički put. Država je stala uz boks, mnogo para se tu daje, mnogo se finansira i eto. Znači, to je to. Kad se ne baviš boksom, izlaziš u ove lokale, noćne klubove, splavove, kafanice? U posljednje vreme stvarno mnogo slabije. Ranije od 7 dana 4 puta nedeljno. A si susretao se sa, ajde da kažem, žestokim momcima, imenima, prezimenima i u pokušaju i o zvaničenim gledanje, ovaj bokser, kako su tebe prihvatili kao onako? Ja stvarno sa svima sam dobar po gradu, znači znam da kažem te gradske i ljude i jače i slabije i ni sa kim nemam problem, nikad nisam ni imao, svi me cene i poštuju jer znaju da sam normalan, da ne prepam. Ja ću pre da skočim, sad izađemo ti i ja. Ti imaš problem s nekim, ja ću preskočiti za tebe, nego da meni neko napravi problem. Skočit ću na to ko mi muva ženu, ko mi dira ženu svoj proći, ga upozorim drugi put, ga izbacujem napolje. Jer ja moju ženu volim najviše na svetu, to je svetinje u kući, to je su porodice. Rodila mi nešto, evo je ovdje. A šta bi radio kao meni da psuju trudnu ženu i da je preti, da nazivaju kurvom? Evo vidi ovo sad, dešavalo se to. Evo, ja to pamim tu scenu. Rodila mi je prvog sina, starijeg Vuka, pa možda je dete imalo 20 dana, 25. Ja joj naležim u krevetu i siže je poruka na Instagramu, naravno, lažan profil. Kaže, na šta ti liči dete?
Bože me oprosti, dete od 25 dana. Kaže, koliko ti je ružno dete, naš te liči dete. Ja to nikad ne mogu zaboraviti. I? Pa šta je i lažan profil? Evo, ti si sada dobar čovjek. Na njegovu dušu nek ide sve. Šta bi uradio da ti neko tog čovjeka dovede ispred tebe? Najnormalniji da budeš. Pa iskreno. Ali ti ne dođe da mu odereš kožu barem. Pa ili bi mu odrao kožu ili bi mu rekao beži od mene, što dalje. Pa ne, rekao bi mu samo beži od mene, skloni se. Ili bi mu odrao kožu, eto. Treće nema. I mu rekao, skloni se te ne glavim. Znači, ja kad ih navatam, da im kažem, bežite od mene. Bežite, pa bolje. Ali ja to stvarno ne mogu zaboraviti. Dete od 25 dana. Idemo na reklame s ovim, ajde da kažem, mirnim putem i vraćamo se vrlo brzo. Evo nas, dragi gledalci, opet nazad. Čitam ove predivne članke o ovom dečku koji je došao kao moj gost večeras. Pa kaže jedno, između ostalog, van ringa šampion humanosti. Pogledajte ovu stranicu. Ja bih vam rekao i podsjetio bih vas da su šiptarske ekstremisti ili ridente pre nekoliko nedelja upucali dva dečaka na Kosovu. Odakle i potiče moj gost. Ali to nije bitno, on potiče iz dela koje je za nas srce Srbije. Mi ga zovemo Kosovo i Metohija, nekoga drugo naziva državom. Kako god, mi to nikad nećemo reći, zato što vrlo dobro znamo istorijske činjenice i da je Kosovo je ceo život bilo naše, ostaće naše, i iz srca, iz duše, niko to ne može da nam izvadi. A to što nam ne praštaju to, tako nećemo ni mi njima oprostiti što nam sreću decu po ulicama i pucaju iz čistog mira obesti, iz zla, iz ekstremizma, zbog koga smo trebali barem da ih kaznimo i ne dozvolimo da nam tu južnu pokrajinu, ajde da kažem, uzurpiraju i prave javašluk tamo. Ti si za tu humanitarnu akciju skupio dosta novca. Ima prvo jedna pesma. Čitav svet da vas brani. Vi ste samo tako zvani. Znam ja šta vas ubija. Kosovo je Srbija. Bravo. Je tako. E sad evo, mi kaži, na šta liči da deca u bilom kom delu sveta dožive da ga obesni rasista, nacionalista, ekstremni, ispuca iz bilo kakvog oružja, rani smrtno ili lako ili bilo kako. Još pogotovo na najveći naš praznik. Da, i šta to znači? Ništa. To znači da bi ja dao sve na svetu i bubre bih dao da se sa tim čovekom nađem u ringu. Po pravilima boksa. Pa vidi, ne bi ga nakutirao, tuko bi ga 10 rundi. Tuko bi ga 10 rundi da zaboravi da je banac. A vidiš, junak uzme oružje i to baš na decu. I na decu. Ovim putem pozdravio bi Stefana i Miloša. To su naša braća sa Kosova i Metohije. I to su naši junaci. Iz Trpca, iz Gotovuše. Oni žive 150 metara od mojih rođaka odatle. Eto, to se desilo. Znači, evo ti ukratko ispričam. Ja sam to video, upoznan sam bio s njim. Ima mnogo dobro drugara iz Gračanice, Pecu. Njegova supruga je bila to večer kada su upucani da im unese neke paketiće, hranu, ne znam nije šta, u bolnici. Ja se čuo sa Pecom, pitao sam ga kako je to bilo. Kaže, bate, kaže, evo me, kaže, sa suzom. Kaže, upravo je otišla ona gore da im da poklone, hranu, ne znam nije šta, već je nosila. Ja rekao da postoji mogućnost da me suza okrene na video poziv. Rekao, želim da ih pozdravim i u ime Srpske profesionalne bokske federacije na čelu sa Lukom Popovićem da im dam reč da mi želimo da im poklonimo bokske rukavice u znak pažnje. Da. Tako je bilo. Suza me je zvala. Prvo se čuo sa malim Stefanom, to je dete od 11 godina koji je upucan u rame. Pa se čuo sa Milošem, on dečko ima 21 godinu, on je upucan u ruku. Ja sam im to obećao.
u kao znak pažnje i to sve. I to je osnovno tome. I podstrek da im da znak da je neko uz njih. Tako je, neko znak pažnje. Tamo iz matične države, iz države koja se smatra jednom jedinom, a ne rasparčanom. Hvala Bogu, nema tu šta. Koja hoće da ih motiviše, evo ti ove rukavice sutra da mu znak borbe. Čisto znak pažnje. Tako je. U međuvremenu, moj prijatelj Dejan me zove, on drži jednu kafanu u Velikom Mokrom Lugu i kaže mi, brate, kaže, šta misliš da organizujemo humanitarnu akciju, pozovemo pevača i to sve, ja sam sa mnogima sam dobar, isto tako i on, da sav prihod od bakšiša od muzike i od pazara, kada se pokriju troškovi, da im prosedimo. I ja rekao, pa ajde što da ne, bukvalno mi smo to organizovali za 48 sati. 10.000 evra je skupljeno to veče. Svaka čast. Svaka čast. Svima. Znači, kogod je došao na jedno piće i da nije dao ni dinara na muziku, on je platio to piće. Kad se to piće pokrio osnovni trošak, razlike od toga je otišla njima. Posle toga odemo u kafanu jednu na Autokomadi. A što bi se trošak pokrivao? Zar nije moglo i ti matični koji imaju troškove da se jednog dana odreknu troškove? Ok, ali vidi ovo. Tu 260 ljudi prima ta kafana. Znači, mnogo se tu popilo. Stvarno, veliki je trošak. Ima 15 konobara, ima kuhinje, ima obezbeđenje. Opet, taj dečko je izašao u susret, dao je svoj prostor, dao je svoju kafanu. Mnogi su tu i komentari se rada, što se neko drugi nije sjetio? Toliko kafana i klubova ima po Beogradu. Da barem pokrene inicijativu. Tako je, da barem pokrene. Posle te, znači, vidio, u tu organizaciju, znači, ušli smo ja, Dejan iz te kafane, Marko iz te kafane, Dušan Vasić Boske, ti vjerojatno znaš ko je to. To je naš brat, to je legenda, to je stvarno mnogo dobar čovjek. On je još u organizaciju, Milica Gavrilović, pevačica, Boško Janković, estradni menadžer. Bravo. To je isto moj brat, znači njega mnogo volim. Znači, i još mnogo ljudi se tu stvarno priključilo, i medija, i to se Ljiljana Stanišić iz Kurira, Tamara Matić, i iz Informera, oni su to sve organizovali, medije, dođu to podrže. Posle toga, kad se završila muzika oko 3-4, mi odemo u jednu kafanu koja je radila na Autokomandi i bez veze tu sedimo na piću, tri čoveka kreću u kući i gledaju me i kažu, vi ste pravili, kaže, humanitarnu žurku za ove momke kao svoje. Rekao, da, rekao, skupo je skupilo, čovjek vadi 1000 evra. Ja rekao, pa rekao, gde ćeš toliko, rekao, ako već imaš, daj 50-100 evra. Kaže, ne, brate, kaže, evo, to je od srca, čovjek je dao 1000 evra. Bravo. Jesi se pamtio njegovo ime? To je bivši muž od pevačice Maje Marijane. To treba pomenuti, zato te i, ajde da kažem, u neki način teram, jer je vredna pomena, ta imena su vredna pomena. Kad neko kaže, ja sam dao, ne mora da se zna. Ne, mora da se zna. Mora da se zna ko je dao, ko nije dao i da sutra dan postavljamo pitanje što nisi dao kad je trebalo da se dao. Pohvalio bi mojeg drugara Veljka Žnatovića koji je uplatio direktno na račun, ima veliku cifru novca, neću da kažem koju, pola za jedno, pola za drugo. Znači, njemu svaka čast, ja sam isto njemu rekao, brate, rekao, što toliko? Kaže, ne, brate, pola jednom, pola drugom, to je od njeno srca. Eto, tako da, ovaj putelj da pozdravim. Svaka čast i svako ko ima i može da odvoji 1 evro, 100 ili 1000 ili 100.000 evra kad nekome treba za zdravlje, za život, za postrek da bude bolji i veći čovek, treba uvek ovaj tu uvjeti. Pored toga svega, isto bi želeo, mi smo se vidjeli sa njima, mi smo mislili da idemo na Kosovo, na Kosovo i Metohiju. Dođemo do njih tamo, do sela, da ih tamo pozovem. Međutim, razmišljali smo i mnogo sam ja dobio ono, da kažem, saveta, nemojte da idete, to se pročulo, stvarno to je medijski bilo mnogo izrekamljeno. Ko zna, možda vas na administrativnom prelazu budu drndali, možda jave da ste vi pa vam kamenuje auto i mi se dogovorimo da odem u Niš. Iz Niša ja imam mog drugara Aleksandru Stankovića, poznatiji kao Gašlja, to je isto jedan mali čovjek sa velikim ušima. Iako ima velike uše, on je mnogo lep čovjek. Sa svojim ocem, Draganom Stankovićem, koji su politički tamo, da kažem ono... To je jedan isto, tako otišao je sa vama dole. Malo jači i oni su nas ugostili tamo, oni su obezbedili porodici, letovanje,
da sve, mi smo bacili tu i treći rešak koji je bio pretučen. Isto Stefan se zove iz Koltovo ime, ne mogu sedeti tačno koje je selo, oni su im obezbedili more u Grčkoj. Svaka čast. Inače, želeo bih samo kažem sa mojim bratom Aleksandrom Stankovićem, ovo mesto treba se pobratimimo u crkvi, kod mog svešenika oca Đorđa, jer to je moja ljubav, moja duša i mnogo dobar čovjek. Nažalost, kao uvek što kažem na kraju, kad je dobar sagovornik i dobar gost, pogotovo takav humanista i šampion koji ima ovakvu vrstu ostavštine za svoju djecu i za ljude u ovoj zemlji, kao primer kakav treba biti, a takav si ti, Marko. Svaka ti čast, pozdravljam tvoju vatrogasnu ekipu, tvoju familiju, decu s Kosova i celog Balkana. Mir, ne rat, trenirajte, nosite pehare, ovo je bilo za večeras. Sutra totalno drugi gost, bit ćete iznenađeni iz druge branše. Vidimo se, laku noć, prijatno. Bajke iz podzemlja.